Prolećna setva je u punom jeku. Svakog proleća setvom u Srbiji obuhvaćeno je gotovo 2 miliona hektara, od čega polovinu zauzima kukuruz. Ovo proleće sačekalo je poljoprivrednike sa nekoliko prepreka. Nove više cene gotovo svih inputa, mineralnog đubriva, semena, pogonskog goriva. Kako se poljoprivrednici snalaze u ovakvoj situaciji, pitali smo Novicu Markovića, poljoprivrednika i sojnika kod Aranđelovca, koga smo zatekli u kratkom predahu između dve njive. Kako mora, tako ćemo i da radimo. Vreme je da se seje, suncokreta, nešto sam posejao, nešto sad idem u ovog momenta kukuruću. Ako ne stignem do nedelje, onda ponedelji. Ova setva biće po svemu sudeći, u stvari ne po svemu sudeći, nego biće mnogo skuplja nego pred godinu dana. Preskupa. Taj džačić suncokreta za jedan hektar je 13.000 dinara. To prošle godine bilo dosta jeftinije. Đubre, tri puta poskupilo. Prošle godine sam kupio 10 tona ana, malo ureja, malo an, tako kombinujem da baš ne kiseni mnogo zemlju. 350.000 sam platio 10 tona. Sad sam platio 100 dinara, sad je još skuplje. Uzeo sam pre 2-3 meseca. Kažu da 1 kilogram đubreta povećava prinos 7 puta. Da li to znači da prinos izostati ove godine? Ne može to niko da oceni, da proceni. Sve je to do godine. Ako dobro rodi, kod nas je običaj da cenu malo spuste. Šta će da se desi, vidjet ćemo. Ušao sam u to, dosta sam, koje đubre, koje seme, bez goriva, potroši 800.000 dinara. Za ove parcele pomenute što ima do duše, prihranjivana je tu pšenica, ječam, ovas, to je negdje oko 9, možda i 10 hektara, ne znam, ja da ne pričam o livadama, nema mnogo dugovaca, možda nema ni pun hektar i tako. Ono što je najlošije u ovoj situaciji je da je stočni fond smanjen. To je. Ima tu par komada, stigli su. Ne mogu da prodam žive vage da kupim litar nafte. To nije bilo gosta. I neću više raditi. Bolje prodajem kukuruz, ko ne iđe, ne iđe, 35 dinara, džak, ne rad, ne petljam dalje ništa, prasad. I treba da imaju dobru cenu, nema i 350-400 dinara sad za Uskrs se prodaju prasad ovde kod mene. Ali nema. Nema, dovoze ih sa strane. Loše. Kuda ide poljoprivreda sad trenutno? Kako vidite vi to? Loš. Ja mislim loš. Bakti se sa tim godinama, meni je 70 i u drugu sam ušao godinu. Radim to, nije mi teško, nalazim neki odmor u tome i zadovoljstvo, ali ako nema vajde, džabe je to. Šta bi trebali država da uradi? Ona sad je bilo, sad su bili izbori, bilo je obećanja silnih. Treba da uradi da se zna pošto će da bude pšenica, pošto će da bude kukuruz, pošto će da bude živa vaga, stoka, mislim, svinja i ova druga, bogata stoka. To se ne zna, od slučaja do slučaja, prasa su bila i 180 dinara, sad su 350-400. Znači kad nema, mogu da uzem neki dinar, a kad ima, onda će neko drugi da završava posao i da uzima te pare. Često menjaju tezu, kažu skupo seme, skupo đubrivo, a oni kažu poskupeo i kukuruz. Jeste poskupeo. Koliko? Kažem vam, ja sam pšenicu naplatio u pobedi 34 dinara. Jeste bila na otkupu 20-21 dinara. Ja nemam običaj da naplaćujem čim predam, nego tako sad čekam u proleće kad mi treba za repromaterijal drugi. Ali nije tri puta. Koliko je đubre i ovo ostalo. Gorivo. Gorivo za poljoprivredu ne bi smelo da bude skuplje od 100 dinara. Nije u redu da ja vozim traktor i da idem u njivu sada gore koja je odavde 6 km daleko, da plaćam istu cenu goriva kao onaj što vozi džip od 100.000 evra i na pump iste pare dajemo za 10 ili 50 litara nafte. To nije u redu. I tako poljoprivreda ne može napraviti. Da li će ovde ostati neuzoranih njiva? Ili će raditi neki zaljubljenici koji vole to, kao, na primjer, vi?
Nema mnogo neobrađene njiva. To je zanimljivo. Nema mnogo. E sad, ova godina će da bude prelomna dosta. Ljudi sve se nadaju, izdržat će, bit će prinosa, bit će i neke cene ozbiljnije. Ja se nadam da će da bude pomeranja, ali pitanje je koliko će to da opravda sve ovo dosad što je se potrošilo. Jer ovo sve mora da daš da bi sačekao sutra. Da li će bude ili neće bude kogod na kocki. I da gledaš u nebo. Tako je, pa od ozgo sve zavisi. Kako mladi gledaju na ova zbivanja u poljoprivredi? Loše. Mahom su zaposleni ovdje naši stojničani u Stublini. Neće ono što primi. Obično su tu, ako je bračni par, rade jedno i drugo, jer treba radne snage. Hvala Bogu kad je tu. Međutim, ali poljoprivreda je otišla sad u drugi plan u odnosu na neko ranije vreme koje je bilo. I ljudi se radili su, pa su malo i oko poljoprivrede. Ovdje je ono što primi, gleda to da izdrži za mjesec dana, da ima da potroši, a od poljoprivrede neću. Par ljudi znam, posejali su jednom, nije dalo neki rezultat i više ne ulazi u njih. Roditelji još prčkaju nešto, rade koliko mogu, koji ja, i tu je kraj. A da li ima zainteresovih ljudi sa strane koji bi želeli da ulože u poljoprivredu? I ko su ti što kupuju zemlje, sade, borovnicu, lešnik, jabuke, šljive? Kod nas i nema još. Ali ima u ovom delu Ivanča, i mi tu zovemo od Crkvina pa gore, koji put ide do Misače, kosni put, sa one strane prema Ivanči kupuju. Ovde u Orašcu kupuje se zemlja, ali u Stoniku par njih tu ima, prčkaju nešto sa nekim jagodama, međutim ozbiljnije nema ovo veći zasadi šljiva, šta ja znam, borovnica i tako. Nema. Molimo Boga da i dosta bi ovi mladi ljudi kojima je ostala zemlja, koja će i moja dostane, nude, daj da prodamo to i tako. Inače ovako i nema neku cenu zemlja kod nas. 70 godina vam je vama, kako dalje? Dokle bude mogu, ovako ću da prčkam, kad ne bude mogu, šta dalje, ništa. Kraj priče i gotovo. Kad bi neko teo da... Ima tu mjesta da se napravi malo i ozbiljnija proizvodnja. Ali mora neko da kaže, sutra ćeš da naplatiš toliko i toliko, prodat ćeš po to i to. Rogatu stoku, svinje, ovce i tako. Ovo se ne zna. Ideš ko guska, što kažu, u maglu. Nekada ste otkupljivali i mleko, kako je to bilo? Jesno, to je bilo neko sretno vreme. U to vreme Čiča Avram je bio guverner banke i bio je marka dinar, litar mleka, litar nafte. Toga više nema, niti će da bude. Ja sam sakupljio za Imlek, Vlaško polje, tad je bilo, vozilo se Vlaško polje, pa posle dalje, 2 tone mleka. I bilo je još par zadruga je nešto kupovala i tek su granice počinjale u to vreme. Imali su i oni 200, 300, 500 litara, ne znam tačno. Eto. Stojniku sada nema 500 litara mleka. Nema. Gore od crkve do škole i skroz do doma jedno grlo rogato nema. Jedno. A nekad pre 20 godina je bilo... Bilo, koliko ja sam držao tu punu štalu, sad tu pregradio malo za svinje, i to ne ide. Vidjet ćemo šta ćemo.